Na staroj i suvoj planini raste više od 2000 vrsta biljaka, među kojima i mnogo lekovitih. U Pirotu je svega desetak proizvođača lekovitog bilja. Najčešće, zbog kvaliteta zemljišta i drugih uslova, proizvođači na svojim parcelama često gaje lavandu i beli slez. Ranijih godina bilo je zasada nevena, ali zbog svakodnevnog branja i distribucije, proizvođači su se odlučili za sadnju drugog lekovitog bilja. Osim uh, nevena, belog sleza, imamo bosiljak, Uh, pokušavaju da, da, rademo, uh, da rade Anđeliku. Uh, onda imamo hajdučku travu koja inače ima i uh, u, u prirodi. Međutim, uh, sve više od kupljivača voli da kupi uh, biljke koje su iz uh, uzgoja znači na poljoprivnim gazdinstvima, to je iz plantažnog proizvodnje, jer je sama biljka uh, nega je posvećena maksimalno. Majčina Dušica, Nana, Kamilica su takođe zastupljene na parcelama proizvođača u Pirotskom okrugu. Raspitivali su se, Nana je e, jako specifična, ne ono nije specifično nešto posebno, ali e, potrebno je e, u zavisnosti od zemlje šta gde se nalazi parcela, recimo njoj je potrebno navodnjavanje. E, Nana ne može bez navodnjavanja, a makom se javi poljoprivredni proizvođači koji imaju parcele koje su bez navodnjavanja. Puno radne snage je potrebno za, za lekovito bilje i ono je mahom u organskoj proizvodnji. Najveća plantaža u okrugu nalazi se u selu Tamljanica na domak Bele Palanke. Na ovoj ekoplantaži mogu se videti zasadi lavande, ruže i smilja. Ono što raduje, kažu stručnjaci poljoprivredne službe, je da ima i proizvođača koji se odlučuju za proizvodnju koja nije karakteristična za naše podneblje. Tako je na oko 50 ari proizvođač iz Bele Palanke uspešno zasadio lubenici i dinje koje su prema ocenama i stručnjaka i korisnika prevazišle očekivanja u kvalitetu.